Pretpostavljam da niste živi dok ne čujete šta Benchmark redakcijima kaže o Pocophone telefonu. Pa na prvu bez veze, šalim se. Dobar je, dobar je, dobar je. Ajde da vidimo šta kaže ta matematika i šta kažu rezultati testova. Vredi li to čemu? Već smo rekli da je Xiaomi svojom ponudom poremetio odnose i doneo na naše tržište puno interesantnih alternativa kakve ranije nismo imali. Sada kineski proizvođač donosi telefon koji to čini i na globalnom nivou, izazivajući ne samo sve svoje rivale, već i podstičući vatrene diskusije u kojima diskutuju kako hejteri, tako i oni koji obožavaju Xiaomi. Naše je naravno da se držimo po strani i pokušamo da objektivno ocenimo šta je to što ovaj telefon Xiaomi Pocophone F1 donosi po prilično lepoj ceni od 49.990 dinara. Što je tek nešto više 400 eura. Da, znam da ćete pominjati i one cene u Indiji, ali ovo nije Indija, nije Amerika, ovo je Srbija i tu smo gde smo. Cena je vrlo slična koliko vidim i u okruženju našem najbližem. Najbitnija stvar zbog koje je telefon stekao mnogo simpatije jeste što donosi fantastične performanse i tu nema nikakve dileme. Snapdragon 845, kakav se inače sreće samo u višestruko skupljim telefonima, ovde u kombinaciji sa novim liquid cooling sistemom hlađenja rezultuje sjajnim učinkom. 8 jezgara rade u 4x2.8 giga i 4x1.8 GHz kombinaciji, a za grafiku, znate, stara se Adreno 630 GPU i u tom pogledu tu zaista nema greške. To radi kako treba. Uparen sa 6 GB RAM-a, Pocophone F1 zaista isporučuje fantastične performanse. Bez ikakve dileme, najbolji u ovoj cenovnoj klasi. Greške nema. Tu je 64 GB skladište, a pošto je dual SIM slot hibridnog tipa, moguće je tu microSD karticom zameniti jednu od SIM kartica i proširiti za dodatni 256 GB. Za sada sve je odlično, kao što vidite. Međutim, znamo i jasno nam je, negde su morale dođu do izražaja određene uštede. Ne nužno tamo gde će svima smetati, pa je veoma moguće da zapravo mnogi neće ni obratiti pažnju na mane ovog telefona, kojih ima. Ima i nekako mi deluje da, pogotovo na zapadu, svi pokušavaju da pronađu ovom telefonu što je moguće više mana. I uspeva im u tome, pronalaze neke stvari, a čini mi se da postoji jedna izvesna doza tendencioznosti, ajde da mu pronađemo ovo, ajde da pronađemo, nešto smo i mi pronašli što drugi nisu primetili, ali o tome u nastavku ovoga. Za početak, leđa ovog telefona izrađene su od polikarbonata, što je lepa reč za kvalitetnu plastiku. Da li će vam to smetati ukoliko znamo su takvi telefoni bili svakodnevica pre samo koju godinu? Pa vrlo moguće da neće, tim pre što tu je silikonska futrola i stiže u paketu i potpuno je mnogima nebitno da li su leđa od keramike, stakla, metala, plastike, vune, od čega li već. Nebitno je staviti telefon u silikonski omotač i telefon je tu da radi. Ali je činjenica da dizajnerski ovaj telefon ipak zaostaje za konkurencijom i to smo prikazali kad smo ga stavili pored recimo Huawei Mate 20 Lite-a. Uprkos Corning Gorilla Glass staklu koje prekriva prednji deo, i sa bokovima se spaja preko 2.5D ivica. Sam ekran je IPS tipa i pruža odličan prikaz. Moramo reći da nismo uočili nikakve probleme od koji su strahovali neki komentatori našeg unboxing videa. Pitali ste, ne, ekran je sasvim korektan. Odnos stranica 18.7:9, tako da je hvat telefona zaista odličan. Bez obzira na oko nešto veću dijagonalu koja iznosi 6.18 inča. Rezolucija, kao što smo i rekli, 2246x1080 piksela. I ekran, da, ima izrez koji je srećom lako sakriti uz pomoć softverskih opcija. U tom izrezu je između ostalog smeštana i tehnologija infracrvenog prepoznavanja lica, koje nažalost ipak demonstrira da je kreiranju telefona morala biti posvećena malo veća pažnja. Naime, ovaj senzor radi samo ukoliko ste lokacijski, znate gde, u Indiji. Ne u Indiji, nego u Indiji. Ukoliko odaberete neku drugu lokaciju, barem kada je Evropa u pitanju, opcija za otključavanje prepoznavanjem lica
se neće ni pojaviti u meniju. Vrlo interesantno. Ukoliko se nadate da možete da prevarite telefon tako što ćete recimo odabrati Indiju pa kao lokaciju, podesiti otključavanje putem prepoznavanja lica pa se vratiti u Srbiju, neće moći. Moramo da vas razočaramo. Ta opcija ne funkcioniše. Ne samo da ne funkcioniše, nego nestane, ne pojavljuje se uopšte. Telefon se takođe više ne otključava prepoznavanjem lica. Radi se o, verovatno, o nekim pravima koje Xiaomi nema, na koje Xiaomi nema pravo na evropskom tlu. I vrlo interesantan podatak. Imponuje nam, međutim, to što Pocophone F1 nije ipak pokušavao da uštedi na svakom detalju, čak naprotiv. Telefon stiže sa, na primjer, veoma dobrim stereo zvučecima, što nije tako često za ovu kategoriju, pogotovo za ovog proizvođača. Xiaomi je ukinuo 3,5 mm konektor kod pristupačijeg Mi A2 modela, ali ovde ga pronalazimo, iako je reč o telefonu više kategorije. I ne košta više, mnogo više od Mi A2. Tu je također, recimo, i FM radio, opcija koju ne srećemo tako često kao nekada. Baterija je od 4000 mAh i pruža fenomenalnu autonomiju i tako, recimo, nakon 10 sati YouTube videa ostaje preko 40% baterije, što je sjajno. Možete dopuniti turbopunjačem preko USB-C porta, možda se jedan vid uštede ogleda u izostanku podrške za bežično punjenje, koje je kao opet karakteristika mnogih top modela. Mada sumnjam opet da će potencijalnim kupcima baš toliko to nedostajati. Ne puni mnogo ljudi telefon putem wireless chargera. Najzad stižemo i do kamera, vrlo bitnog podatka svim vama. Koje bismo okarakterisali prosečnim za ovu cenovnu kategoriju? To znači da su slike sasvim pristojne, ali da ipak ne mogu dostići kvalitet kod flagship modela, posebno kada je noćno snimanje u pitanju. Pocophone F1 ima dve zadnje kamere od 12 i 5 megapiksela. I tekako je u stanju da pruži oštre i detaljne fotografije uz dobro osvetljenje. Odličnog su kolorita i nemaju puno šuma. Međutim, situacija se značajno menja kako se pogoršava to osvetljenje. U tom slučaju Xiaomi je u proseku cenovne klase kojoj pripada, što nije nikako loš, da se razumemo. Samo želimo da kažemo da ne uspeva da i po tom pitanju sustigne višestruko skuplje modela. Uostalom, nije ni realno da uopšte očekujemo tako nešto. Telefon dolazi sa Android 8.1 Oreo sistemom, presvučenim MIUI 9.6 korisničkim interfejsom. Kao i u ranijim prilikama, istaći ćemo, on možda nije po svačijem ukusu, ali donosi mnoštvo opcija za podešavanja i prilagođavanja i to mu je osnovna namera. Ovaj put je i stilski blago izmenjena tema, kako bi se Pocophone F1 izdvojio od drugih Xiaomi telefona u ponudi. Ali, napravljen je ozbiljan propust u izostanku sistemske podrške za Wide VNL1 DRM kodek, koji je potreban za puštanje HD videa na velikim platformama za streaming. Imali ste prilike da vidite mnoštvo izveštaja o tome i to je jasno. Smatramo da treba pomenuti, mi u tome ne vidimo neku ne znam kakvu manu, nije to neki pakao, ne koriste svi, ne gledaju svi Netflix, pogotovo ne na telefonu, tako da, eto, nije to tako strašno kako se na prvi trenutak čini. Ono što treba da znate, ukoliko želite da pustite HD video preko servisa kao što su Netflix, Amazon Prime, Google Play, očekuje vas razočarenje. Ono što je bitno istaći, nažalost, rešenje problema nije softverske prirode, već telefon na hardverskom nivou prosto ne podržava ove kodeke. Moralo je negde da se štedi. Eto jedne kockice gde se uštedilo, ukoliko želite sagledati celu situaciju. Ovaj telefon podržava isključivo Wide VNL3, koji omogućava reprodukciju tih istih sadržaja standardne definicije. S druge strane, koliko vam je uopšte bitno i koliko gledate emisije sa ovih pomenutih servisa. Verujemo da preko 95% potencijalnih korisnika neće imati nikakvih problema, a i ostalima je to više deklarativa nego stvaran problem. U našoj zemlji je Netflix popularan, ali ne verujemo da ćete ga kada već gledate na malom ekranu baš toliko žaliti što ćete gledati SD umjesto HD izdanja. Bilo bi naravno lepše da tog problema nema i da se u njemu ne mora razmišljati, ali ta razlika je stvarno minimalna na telefonu ovakve dijagonale. Kad smo već tu, pomenimo da YouTube zato radi u svim izdanjima i nemojte se bojati. Gde nas sve ovo ostavlja? Pocophone F1 by Xiaomi nije telefon bez mana. Daleko od toga. Međutim, zaista je napravio pravi dar mar od cenovne kategorije u kojoj je plasiran i ne samo kod nas, već na globalnom nivou. Prosto je nevjerovatno koliko se ovom telefonu
diskutuje kako po sajtovima, forumima, tako i na YouTube. Jednostavno on donosi neverovatan nivo performansa. Iako možda žrtvuje neke stvari poput dizajna ili pokazuje određene dečje bolesti o kojima smo sad upravo govorili. Ali nesporno je da telefon zaista pruža izuzetno puno za uložen novac. Kako to čini, ne samo kada se u pitanju performanse, već na širem spektru osobina donoseći fantastičnu autonomiju, stereo zvuk i brojne druge neke lepe karakteristike koje se ne setimo uvek na prvi mah, poput specifikacije, ali koje puno znači, jasno je da Pocophone F1 telefonu pripada Best Buy priznanje benchmarka. I da znate, to nije sve. Čeka vas još jedan video narednih dana, u kome će Pocophone igrati jednu od dve glavne uloge. Mi ćemo tu statirati i biti u ulozi naratora. Znate već, suočit ćemo ga sa Honor Play telefonom. Do tada, pozdravlja vas Benchmark redakcija. Bio je to još jedan prikaz telefona na Benchmark YouTube kanalu. Ja vam ostavljam ovaj telefon. Sa naše strane imate konkretnu preporuku, da, možete ga kupite, dobro je. Pozdravlja vas Benchmark ekipa.